Veljo, veljo, ne. Šta sam ja? Velja. Od, da kažem nešto tebi. Kaži. O Srbici samo. Neću, stari si čovjek. Pa nećeš, ne smiješ. Jesi vaginica, ona pičkica obična. Kad bi te velja nogom u tinta, ono bi sušio. Darko, može on sa mnom? Ba gde on može stonička? A kada? Kad ima 100 godine, ja. Ima pogledaj, vidi, gledaj, vidiš. Sokić pije. Ko? A ti on u gasu. Ja pio što hoću. Gas, gas. Si pio rakiju, a? Da, pi, da mi, pi, da pijem nešto. Nema, kod nas nema, samo sokića više. Ovo je puno vitamina.